poslednje srede u ovoj godini, a videli smo i poslednju žurku zadruzi ovog utorka u ovoj godini. Šta nas tek očekuje, koliko postoji glumaca u zadruzi? Mi imamo danas u studiju jednu profesionalnu glumicu, koja je rođena u Podgorici, a glumu je završila na akademiji u Novom Sadu, kod Nikite Milivojevića. Milivojevića. Da, tako je. Sa nama je Maja Čampar. Dobrodošla, glumica. Bolje vas našla, dobrodošli. Dobro jutro. Moramo odmah da ti se izvinimo. Moramo odmah da ti se izvinimo. Što ste mi svi sačekali vas 50 jutra. Moramo unapred da ti se izvinimo ako dođe do neke možda čudne situacije. Verujem da ti si navikla. Mogde nije navikla. Kada sidiš ovako skupa, ne znam šta možda pomisliš. Još i za tebe Goko iz Zmajeve kugle. E, to mi je prija zapravo. To mi je najprijatnije. Sad si nam tako, znaš, bila si nam top, sad se možeš. Sad ste top topova. Majo, obzirom da si u seriji Složna braća, uloga Radica u Šanku, reci mi, ti imaš naravno ekipu glumaca, odličnu glumačku ekipu, tako da ti je to ništa ni čudno ako i malo onako su šašavi, što bi se reklo. Druga sezona je snimljena, počinje da se emituje 16. januara. Da, snimljena i sad čekamo premijeru koja će brzo da se desi, tipa između 10. i 13. u Komak dvorani, ali želim pre toga da kažem nešto što će da bude za Novu godinu, ali nastavi. Ajmo. Šta možemo da očekujemo u novogodišnjem specijalu, kafane Složna braća, ko su gosti, ko su pevači? Pa ovako, bit će mnogo spletki kao što je uvek bilo, zanimljivih naravno. Biće specijal koji je prepun, naravno, naših poznatih i divnih pevača, kao što su, na primer, Ana Bekuta, Nada Topčagić, Bane Mojićević, Ace Pević i mnogi drugi uz pratnju orkestra Ace Sofronijević. Ozbiljna muzika, ekipa, vrat. Da, naravno. Ace Sofronijević je radio i Radičinu pesmu iz prve sezone, ne znam da li znate za to. Bila sam u tom čuvenom studiju i bilo mi je prelepo. I također gostuju nam i glumci iz drugih serija. Kao što su Ubice moga oca, iz filma Zlatni dečko, Državni posao, Crna svadba. Nadam se da nekog nisam zaboravila, oprostite mi svi. Oprostit ćete, ovo najpopularnije. Glumačka ekipa već je i poznata, ali možemo da nabrojimo neke. Nataša Ninković, Andrija Kuzmanović. Nataša Ninković, da, Andrija Kuzmanović, Rale Milenković, Milan Kovačević, Marko Gvero, Ljuba Savanović, Amar i ja. Nadam se opet da nisam zaboravila kao šak. Kako je bilo na snimanju novogodišnjeg specijala? Kako je bila atmosfera na samom snimanju? Pa bilo je prvenstveno doživjeti tu kafanu jer smo mi navikli više tamo. Snimali smo dve sezone i kao okej, to je taj interijer. I sad jednom se dešava nešto... Drugačije. Mislim, potpuno drugačije nego što je i vibe je potpuno drugačiji bio. I bilo je jako lepo i sav taj moment spajanja svega za jednu novogodišnju noć, kako šta, pritom zato što opet Mili Radici imaju jednu ideju za novogodišnju noć i onda se oni ostali sete nečeg drugog i to propadne, ali na kraju ispadne sve lepo. Neka anegdota sa snimanjem? Pa, to uvek ostane zapravo i snimljeno. I uvek se vidi, tako da neću da otkrivam ništa. Nema nešto između vas, nešto interno onako da je bilo... Nema. Da. Pa Tamara, molim te. Nema. Molim te, evo. I mi imamo interne šale između nas. I mi sad nekom to i da objašnjamo... I to svi znaju. On ne može da skapira. Hvala. Mislim, naši gledalci mogu da skapiraju, ali... Zato jeste interno. Da. Pa, mi ovde sa našim gledalcima sve delimo. Naša emisija je malo čudnovata. Ajde, bacite neku internu foru da vidim da li ću da je skapiram, pa ću možda ja da kažem. Ovo neće skapirati sigurno. Pa to vam kada. Nemoj tamo da si toliko ozbilja, pa ona je glumica isto. Kolega, poklonio sam ti ove cijenjene cipele i ove cijenjeni sako, da bi probali da razbijemo onu magiju koju su rune rekle za tvoje, kako da kažem... Slušaj sad. Baš me interese. Međunožno delovanje sa pripadnicima lepšeg pola. Ne, baš si se fino odrazio, kolega, svaka čast. Što? Basaris bio nam je čovjek koji je bacao rune, gledao rune i onda on uletao sa pitanjem da ću ja, eto, do nove godine... Se omrsiti. Prekinuti post. Eto, tako da... Nemoj. Sankcije su uvedene kod Savina, ali vidjet ću kako će biti kod drugih za novu godinu. Koga, hoćeš da mi pričaš koga igraš, Radicu, kakva je tvoja uloga za gledac? Vas sprečavaju za vaše plave ljubav? Radicu broj 1 svi sprečavaju, svemo što ona hoće. To sam provalio.
par puta sam bacio pogled. Ona jadna toliko ambiciozna, uvijek to govorim. Mislim, tu sam se negdje našla sa njom, zato samo ja idem, ona ne ide. Ona stoji u toj kafani tu na nekoj međi i zaljubljena je u tog Milija mučenog. I on u nju i oni tako pokušavaju da spasu svet iz te kafane. Pritom ona uvek želi da ode u tu Kanadu, ne znam koliko ste pratili, kod tetke ili bilo gdje, samo da ode odatle, međutim uvek joj sve propadne na kraju. I uvijek je ljubav ta koja pobedi, ona na kraju stvarno ostane zbog njega tu, iako je sabotirio, pritom je Srpkinja, njegov ćale musliman i te su relacije, onda ima i ovih Srba koji dolaze, uvijek je neka spletka, ali na kraju. Znaš koju sam ja epizodu gledao? Kad je on valjda, kad je igrao fudbal. A zašto nisi gledao moju kad je trebalo da idem na Euroviziju? Pa nisam, kaži, zato sam i započeo. A zato što si gledao kad si igrao fudbal? Teo sam da započnem temu, ono što ste malo pitao, vezano za serije. Dobro. Da su ljudi izgubili malo tu kulturu, naviku da gledaju televiziju uopšte, pogotovo serije, da sad čekaju, čekam 8 sati, ide serija. Nego je sad sve, imaš ovu aplikaciju, imaš sajt, imaš internet, imaš sve online, možeš u koli, izgubili su tu, ja znam kad sam bio klinac, pa je bilo 3-4 serije i sad to je to. Ako gledaš, ako uvatiš, to ti je to, nema, posle odeš na internet, pogledaš. Nema ni reprize, što si u školi. Nema ni reprize, znači porodično, blago, subota, ne znam koliko sati. A to je zato što si mogao da imaš fokus jer si imao 4 serije. Koliko danas imaš generacija i serija i svega dosta. Da, teo sam te pitam, koliko je teško sad napraviti dobru seriju koju će ljudi upamtiti onako na duže staze? Pošto ja znam sad kao, se setimo srećnih ljudi, to su bile serije. Da. Razumeš, koja je razlika, koliko im je teško sad zapravo, i kao glumcima i kao cijeloj toj ekipi? Pa, teško je. Teško je prvenstveno, mislim, ja sad gledam iz svog, da se učestvuje u nečemu kvalitetnom. Da. Znaš, na primjer, Složna braća su kult. Da, ja znam. I onda opet nije remake, nego je nastavak, šta se sve izdešava, mnogo je lakše. A one su snimane davno, tako 96. Pa da, kada je rođena Maja. Upravo. To smo gledali, to smo isto čekali da gledamo. Mene kad sam se rađala, šalnica. Kako se zove? Mi idemo tako, to nam je hobi, idemo povoljno po porodilištima, držimo za ruku. Pitaću mamu pa ću zapitati moj kako je prošlo. Nama je, mislim, meni barem je u neku ruku bilo prijemčivije i lepše da budem tu. Jer znam da se stvara nešto što je pritom i odgovornost, znaš, da ti sad, kako je neko to gledao, koliko je vezan, jer to su bila teška vremena, kako su se ljudi vezali za to, kako su čekali ili nisu čekali, ili su imali predrasude ili nisu, ali opet je nekako kvalitet i nekako neka emotivna povezanost bila. A sad kad se stvaraju novi sitkomi, na primer, ne kažem, ima kvalitetnih, ali je mnogo teško da se dođe do nekog kvaliteta koji... Izvini, je teže sad, na primer, da se počne nova serija iz početka ili, kao što vi radite, nastavak koji treba da bude ili isti kao onaj prvi deo ili da bude bolji? Da, pa kako uzmeš, ako hoćeš da stvoriš nešto novo, kao u odnosu na ovo sad vreme, možda ti je lako, meni ne bi bilo lako. Jer ovdje imaš da se osvrneš, opet se nekako vežeš za nešto. Da. Svako ima nešto svoje, svaka uloga. Jedino što sad, ajde, možemo da se bavimo ako bismo pisali nešto tim aktualnim temama, koji su baš onako bum. Naprimjer, šta sve žene sad rade, koliko se bore, ili tinejdžeri, ili koliko su u problemu, mislim. Različitim problemima možemo danas da se bavimo. Sad, koliko to drži pažnju ljudima, pored... Šta drži pažnju gledalcima danas? Je li kvalitet, kvantitet ili neke druge stvari, pošto ja znam za neke serije, iskreno, ali nisu mi sad nešto ostavile neki pečat da nešto sad se ja sjećam ili da opet pustim da gledam. Naprimjer, neke filmove bi mogao da gledam naše starije, bi mogao gledam 100 puta. Ne mogu da me smore. A, naprimjer, novije neke filmove, da zašto sam ja stariji pa sam odrastao na tome, pa mi je ovo sad nenormalno. Da li će onda današnja generacija isto tako da gleda nove filmove danas, kao oni su bili bolji nego... To se odnosi inače i na strane. Da. Jasno. Pa ne znam šta da ti kažem. Mislim da je... Ne znam, ovo vreme nekako donosi određene probleme. Mislim da najbolji način, moj neki ugao, jeste kad se bavimo na komičan način ozbiljnim problemom, međuljudskim odnosima. Da. Jer tebi je to lako svarljivo, a ostane ti da razmišljaš o tome, znaš, kao haha, sve je super cool. A ima neku suštinu. A opet ima suštinu i opet se stvarno obradilo to što je zapravo problem. A na komičan način, jer tebi je lako da i gledaš i da svariš i sve okej,
ali opet razmišljaš o tome. Dok, na primjer, kad se baci euforice ili se tiče nekih hiperozbiljnih stvari, na primjer, meni je teško da gledam usporene, teške, teške teme, isto ne mogu to, ne mogu stvarno. Kod nas je sve nešto, nema mnogo komedija. Mislim, barem da sam ja nešto primetio, sve su neke drame, nešto, pa onda ovi pa ili imaš ultra dramu i mafiju i to se plasira klincima, to je veliki problem, ili imaš neki sitkom koji na jako, meni čudan, ne dopada mi se taj način kako se sve to predstavlja. A što nema, mislim, mi imamo talentovane glumce, uvijek smo imali talentovane glumce, ne znam što je, pa sad mislim da je sad došlo da je neka era hiperprodukcije. Mm-hmm. E, to je tako. To je glavni problem. Došlo je, stiglo je to kod nas. A možda sad isto glumi dok eto, radite na setu da se nešto improvizuje. I onda dozvoljavaju producenti da improvizacije. Pa, producenti, da. Ovaj, mislim sad, ako se ja osvrnem na Složnu braću, svi su, ta petorka osim Marka, Amara i mene, je imala slobodu da pravi likove po osjećaju, a nas troje smo morali da budemo fiksirani. Aha. Nema po nahođenju ništa. Da, meni je, ja sam 3 dana pred snimanje htjela da odustanem od toga. Zašto? Zato što je meni Radica bila, ona je i tamo i tamo. Sad ona je pametna cura koja kapira sve, a dođe trenutak kad su svi oni ludi i ona je u fazonu. Da, apsolutno veruju u to što nema smisla nikakvog, da malo preispala jako pametna devojka. Da. I kao, i svi su meni nekako... Imaju mnogo humora, ona ne... Ja hoću nešto, onda kao ne, nije ona to, a kao samo malo, molim te, kao ne može. Koje sličnosti imaš sa likom, Radicom? E, pa sad ste da kažem da i naša koleginica ima tako neke prebačaje. Čas je ovakva, čas je onakva. Ja sam htjela da upišem fakultet dramskih umetnosti i glumu, tako da mi je ostalo ovaj to da imam par jedno likova. Jedno od njih tri. Ali, ona je sad ovdje to absolvirala, ona može lagano u glumice. Ali da, pokušala sam 2 puta, na kraju sam se prešaltala na novinarstvo i urednik. Jeste, super, i dalje mogu da budem više ličnosti odjednom. Evo ići sad. To. Ovdje niko ne ograničava. Tako je. Kao što vidiš, ni nas. Da. Prvo po stylinzima, pa onda da. Po drugim stavima. Da se vratimo na specijal i Složnu braću. Da. Imamo različit tip glumišta i velika imena u seriji. Da. Sa kim ti je najbolja saradnja bila? Pa ja ću uvijek da se vratim na ovu moju ekipu. Mm-hmm. Ovih. Pošto smo se baš lepo... Nekako smo se našli, baš smo ekipa. I baš se podržavamo međusobno i baš smo tu jedni za druge. Ovaj, baš mi je nekako, ne znam, mnogo su mi značili, pritom Rale Milenković je moj profesor sa fakulteta. Mm-hmm. I onda i taj neki odnos, sad sam ja tu sa njim i pošto mi je stvarno prva uloga veća, sam kapirala, kačila, kako šta. Pritom nisam nešto bila, jeste, volim, teško je jako raditi komediju, posebno na TV-u. Mm-hmm. I to mi je nekako bilo po strani, kao ajde možda neka dođe, jer bih više neku dramu da radim u životu. Ali sam mnogo naučila. Kako, znaš kao, baš toliko mi je značilo. Toliko je drame u životu, dajte nam malo komedije. Tako je, hvala. Evo, meni je zanimalo, izvini Tamara, sad što te prekidam, kad god gledam komedije to, pogotovo serije, da li je bitno, ovo je sad moje pitanje, znači moje, da li je bitno da se glumci druže privatno ako rade na komediji, ako snimaju komediju ili nije to bitno? Ne. Nije? Pa ne, ali na primjer mi da smo... Da se skapiraju ono bukvalno da znaju kako dišeš, kako gledaš... Pa kako... mi smo zapravo takvi postali vrlo brzo. Aha. Jer su nas spajali, ne znam kako su to oki boki došli do toga, da smo suštinski svi baš ljudi. Baš smo, što kažu, ljudine nekako među sobom i svi smo tu jedni za drugih i tako smo počeli da funkcionišemo stvarno kao jedno. I onda nam dođe gostujući glumac, to smo baš komentarisali kao, i on sad pokušava da se uklopi, a mi smo na taj pokušaj, mi smo tu, samo što neko udari u zid i onda je u fazonu, aha, dobro, znači samo ću da uplivam. Da. I onda krene s nama, mi smo potpuno otvoreni, uvijek bili, samo da. Kako ko osjeti da smo mi kao neka kugla koja se tako... A ne mora sada znači nužno da se družimo privatno. Da, koliko ti je to vremena treba da pripremiš ulogu, da uđeš u ulogu, eto te... Dobro, to je sad već kao što se Radice tiče, ja kad uđem tamo, to je... Jel prvo ono čitaš scenarij, čitaš ono što trebaš ili prvo se pripremaš ono, nakon... Naravno, pa mislim od samog starta i od kad je bio casting, ovaj, taj casting je fenomenalan. To ću da ispričam nekom prilikom kad se završi cele ti da Složne braće. Jako je zanimljivo što samo meni desilo, pošto smo mi kliknuli bukvalno, oni su radili, ja ne znam koliko je tu prošlo ljudi, što Banja Luka, Beograd, Novi Sad, mislim, baš je mnogo mladih glumaca bilo. I u nekom momentu sam ja bila tu zbog, bilo je po grupama, nevažno, i onda je Amar došao i kao, ajde da mu baciš tekst i ti tamo da ne čekaš.
I mi smo došli, kao te tri replike krenuli, oni su bili fazonu, to je to. Kao tražili su nas. Kad si pročitala ovaj scenario, si imala u glavi neku osobu, pošto znam, ja gledam Mućke, to obožavam tu seriju, i znam da je Del Boy, da je on imao u glavi nekog, da li je vodoinstalatera koji je dolazio njenoj kevi, valjda, ili tako nešto. Ili je bio neki lik, i bio neki lik iz kraja, nebitno, i od njega je on uzao, i on, znaš, i tikove, lavni džabi, one prstenje i sve to, on je to pokupio od njega. Da, pa uvek ti imaš ti. Sad ne znam da li si ti imala tako neko obo, ili si ti izgradila po svom. Sklopiš iz više ljudi koje si sreo, kako gest imaju, kako se hvale, kako uživa određenje. To tačno vidiš po, čak možeš isti po 15 ljudi da sklopiš na osnovu nekih stvari, naravno koji su slični, nemoš sad da uzmiješ ono s 5 na 9, ali... To mi je sjajno, evo, pričamo sad o ulogama, vrlo si mlada, 96. godine, spomenuli smo. Da li, kada uđeš u ulogu, na setu si, svi znamo koliko traje jedan snimajući dan, kada dođeš kod kuće, da li kad zatvoriš vrata ostaješ u ulozi Radice ili kako se iskuliraš, kako izađeš iz te uloge kada si ceo dan ulozi? Pa ne znam šta da ti kažem, ja mislim da je to kao odem pod duš, prazna mi je glava, legnem, separat za sljedeći dan dobijem i to iščitam, ali možda odem na jedno pivo, čaj ili samo nešto sa nekim da mi izbaci potpuno iz toga, od prijatelja samo. Sekundu, ali ti si već ako to danima i danima tremaš 6+1 ili 5+2, nebitno, radnih dana ti si... Da. A da li glumce nervira kad ih povezuju, lupam, s nekim likom? Da. Ono, kroz celu karijeru, evo ga, lupam, ne znam, evo je Radica, recimo. Ne, ali jako je čudno kad te neko nazove kao tim imenom. Mene se dešavalo na setu, Nelo je kao, Radice, dođi vam, Radice, ajde, uključi se, kao... I onda posle nekog vremena, Radice, ajde ovamo, ti dođi mali, imamo kao, dobro, brate, sve okej. Kad izađemo kao odatle, on me zove na parkingu kao Radice. Stvarno? Kao, da, dobro. I onda kao dođi i kaže, izvini, nemoj se ljutit, molim te, ja tako, lakše mi da vas povežem, zapamtim, došlo me da gubi, a kako se ja zapravo zovem, a tako bolje ne. Čekaj, toliko dijalekata, ti si, evo to je Crne Gore, u Novom Sadu studirala, u Beogradu si. Kako uspevaš tako da se prebaciš na... Pa ne znam, valjda imam sluh, uvek sam htela da i jezici mi idu dobro. I onda uvek sam kao, se šaltam, mislim šaltam se, po potrebi se šaltam. Bila sam lektor na svojoj klasi. Svaka ti čast. Sad se pohvalim. Malo preći, na Ugorskom, pa bosan. Molim vas, reži aplauz ako može da se ubaci ovdje nekad. Samo je ovaj, zato što smo imali Nišliju i Vranjanku. I sad, na primjer, mnogo je teže nekom iz, lupam, iz Crne Gore, iz Pljevalja da krene cetinski ili kotorski, jer to je tu. A ja sam sa strane i meni, ja sam usvojila potpuno ekavicu normalno i onda mogu da... Ali možeš i je vranjansko da pričaš. E, to ne, to moram da blejem u Vranju, to sam pokušala i bila sam kao zunio, ja stvarno, ovo je drugi jezik, brat. Teško. Znam samo jednu, kvo praviš? Kvo praviš? To je što radiš. Da. E, htio sam još nešto ti pitao, Savine, znam... Ja mislim. Ali meni, ja imam mnogo pitanja vezano za glumu, zanimaju me neke stvari. Na primer, ljudi koji su onako vrhunski komičari i glume u komedijama, na primjer Rowan Atkinson, Mr. Bean, on je kao na TV usmešan, sve ovo ono, a privatno je totalno drugačiji. To su za Robin Williams isto pričali. Dobro, on se godirao i sve to, on je malo otišao u neke druge sfere, koliko ja znam. Ali nije, zapravo su, moje mišljenje, što više sam u tome i vidim da, ja bih kad si glumac, ups, moraš da... E, to slobodno za psovke... Nećemo da nema bipa, da. Jebi ga, jebote, to slobodno. Nekako si... Znaš, sretneš ljude i moraš da budeš... Mislim, ne moraš, ali je lepo da budeš nasmijan i da nekom daš neki lepi vibe. Onda kada ostane... Istruši se, bre. E, to, to ste da te pitan. I onda si malo kajmo... Da li su u stvari oni na početku bili takvi i u privatnom životu i na sceni i onda su se vremenom istrošili? Pa mislim da su se samo, istrošili su se i mislim da je taj povratak sebi nekako presudio da su privatno mirniji i ozbiljniji. Da, trude se da... Jer oni taj switch na komediju imaju potpuno ovako, u malom prostoru. Ja znam da meni to bilo na času kad bi radio sa učenicima, mora imaš energiju, pa 5-6 sati sa njima, i nekad se završi... Ti si potpuno istrošak i da... Imamo ovaj specijalne neke slike sa snimanja, složim braćima u godišnjeg programa, pa da vidimo. Novogodišnji program, ajde da vidim, ja nisam. Izgleda. Režija, enter. Evo ga, Nele, doktor. Mnogo mi je žao što nisam bila tog dana.
Bila sam na jednom znaku snimajućem samo. Češ nam pričaš ko je šta, kako? Mom je bila Ana Bekuta, koliko se sećam, a ovi su svi ispucali to dan pre. Što se tiče pevača? Državni posao. Državni posao, da. Da, da. Uzbiljna ekipa. Pa ja me slušate, rekla sam. Rekla, ali... Nisam čuo. Baš ove različite imena našeg... Ne slušamo ništa. Vidim. Čujemo. Znam, zato je... Ovdje se samo gledaju, ne slušaju se ljudi. Ovo vam je klan, njih nisam napomenula i ubica mogoci. Rekla si klan. Jesam? Štimac. Da, da, da. I Pekuć, kao Pekuć. I Pekuć. Evo ga Pekuć. Kad ta baza. Ovo što ti da ulaziš ili da ja, mislim, aj ulaz. Jake, daj glavu. Pričam s tobom ko je šta, kako. Udarim bre nogo. Dakle, dobro, već sam. Ovo je iz Zlatnog dečka, Denis došao. Aha, jeste Denis. Mislim, Denis se pojavljuje u drugoj sezoni. Ali morali smo nekako da... Mislim, nismo morali, ali zašto da ne ubacimo da Andrej igra i Čakija i da on dođe kao mali Denis, pa da se... Ali nije više Zlatni dečko, sad je Obli dečko. Nešto se ugojio? Pa dobro, možda ne. Ili ima neku prastiti da mu stima. Ma nije, bre, pripremio se za novu ulogu, novi projekat. Da. Gde ćemo moći da vas gledamo? Pa da, očekuje se... To je bila jako ružna fora, to moram... Ne, nije fora, znaš se, majke! On voli tako. Majke mi zajebao sam se, kunim ti se. U, koji blam. Majke mi, mislim da pečenje, jagnjeće. Eto. Nemoj ćuti, još više se zakopavaš. Nemoj, Đukiću. Da, nastavimo. Reci nam, gde ćemo ti priliku da vas gledamo? Da, sad, sledeće godine se očekuje premijera Lančane reakcije, film Dragana Bjelogrlića. To jedva čekam da vidim. I bilo je... prelepo i teško je, težak je film, lep je, istinit je. Kakav ti je lik? Tako da, studentkinje, imamo dve studentkinje, dva studenta u Vinči. Onaj slučaj što se desio. Tako da... Koliki izazov ti je ta uloga? Taj projekat? Pa, najozbiljnije do sada. I ja sam je prišla najozbiljnije i nekako... baš mi je bilo možda čak i najviše stalo... Nekako kad se setim tog castinga, ja ga poradim sa prijemnim. Sa primjenim ispitom. Da. Tako da sam se tu... Profesija glume, na primjer, dosta možeš da proživiš kroz te uloge, da budeš u ulozi, ne znam, i majke, i ako nisi majka, ili da budeš... Da, pa moja prva uloga je bila majka. Stvarno? U Dubmoru, da. Ostavljam bebu, idem da se obesim. E, vidiš ti kako su to... I sada, kako ti, na primjer, se emotivno vezuješ za te likove kasnije? Pa, sad da kažem... Kažu, glumci kod deca su im uloge i sve što su igrali do sada. E tako ti isto gledaš na to? Pa da, otprilike. Da. A šta je teže, da nađeš tu neku emociju koja vuče na sreću ili vuče na tugu? Da, kako, kad je lik u pitanju, mislim, meni je stvarno, ja sam isto, eto, svi smo nešto želi da budemo glumci, a niko ništa. Ali, mislim, sem tebe, naravno. Ali, mislim, ovdje od nas u studiju to će reći. I onda, u nekom trenutku mi je stvarno bilo teško. Ali maksimum je bilo teško da ja budem nesrećan i da mi bude loše, u smislu da uđem u ulogu, da razmišljam na taj način. Više me vuklo na smeh nekako. Isto, ja sam uvijek više volao komediju. Sad ne znam kako se tebi... Tebi što je to možda odbrani mehanizam. To potpuno ima smisla, da. Ali, ne znam, tu si pa si tu, imaš u iskustvu, svašta nešto sad, koliko ti hoćeš da pokažeš nekom kakav si ti tužan, kakav si srećan, da li hoćeš neko da te vidi ili ne, jer mora neminovno neko da te vidi ako si glumac. Mislim da je to, možda tvoj problem bio. Maja, ja bih pitao to, kako se oslobađaš stresa? Sigurno kad se spremaš da nekako... Kako se, šta? Da, oslobađaš stresa, sigurno je stresan posao. Pa pivo malo. Ili ja sam gledao isto neki glumci idu na trče, idu na trening ili nešto, ili gledaju. Ideš, radi sve, ja živim za leto. Ja onda ne izlazim iz mora i tu punim baterije i to je to. A da li ima ono kad se pripremaš ulogu, onda kad čitaš svoju ulogu i scenariju, je li imaš tu neku tenziju? Kako ćeš to da izneseš, kako se pripremaš? Kako se u stvari ti pripremaš za ulogu? Pa naravno, počinje od scenarija, traženja u iskustvu, šta imam, saznanja, učenja, svega što se tiče upravo toga. Jer sad ne znam, ako je Radica iz Han Pijeska, kakvi su ljudi, šta kako, kakav mentalitet, dokle može da seže njen um. Znaš? Može li glumac da se izgubi svim tim likovima? Pa mislim da ne može da se izgubi u likovima, ali može malo sebe da izgubi. Kako onda... Nikako dođeš i gledaš u jednu tačku i ne znaš ko si. Ozbiljno? Pa malo da. To me od uvek zanimala, mi veruješ.
Da, pa ja sam sad... dođe kući, ne znam ko je, mislim, je. Ja često ne poznam. Zaboraviš šta je govorio. Što si on kad pričao, ona se pogubila, ne znam. U početku ste se zbunjivali, sad je već postalo normalno. Šizofrena reakcija. Mi se zbunjivali, se ti zbunjivali. Ona se zbunjivali, znači završi se, mislim, ona i dalje u nekoj... ulazi. Mi moramo da kažemo kraj emisije da bi ona, okej, i ona kraj normalno se ponaša. Jaj, nemojte da pričate tako. Mi odemo gore u restoran, ali očekuje goste. Uvodnik umar. Izvolite. Znaš li ti, Majo? Ne, pitaj me, šta ti ješ? Pa ja bih jednu teleću čorbu. Si ti gladan, mnogo pričaš o hrani jutro, s jagnjetinja, svinjetina, teleću čorbu. Ne, bre, čuti, to sam se bre ispalio, čuti. Dobro si primetio. Čuti, ispalio sam se bre, blav, brate, ovu. Pa kaži, izvini se, molim ti. Ma znam Denisa, brate, izvini. Okreni, izvini se. Denis, izvini, brate, bukvalno nisam razmišljao. Si rekao za Denisa, rekao si za Andriju da se ugojio. I rekao si ima svinjetinu očima. Molim ti, izvini se. Ne, no, mislio na Denisa Zlatnog dečka. Nije, znam ja što je rekao. Pa ko se ugojio? Nije se Denis ugojio, Denis ima 5 kila skreveta. Nije, za Denisa sam... Za Denisa, mislim na Denisa, stvarno. E, pazi. A Denisa nešto nije ugojio. Nije, djeluo mi na slici ko da je ovako. I onda sam rekao obli dečko. Dobro. Dobro, Zlatni dan smo na televiziji, također, eto, sa Andrijom svog četvrtka i petka od 19 časova. Tako da, Zlatni dan je na redu, verujem da pratite. Složno vraćat će da nam kaže isto također na kom je kanalu. Koliko sati? Superstar od 22 časa 31. uveče traje 4 sata. Uje, koliko je trajalo snimanje? Kako? Koliko je snimanje trajalo? 2 ili 3 dana. Au. Pa dobro. Uf. Ja sam mislio mnogo duže, najiskrenije sada ću da kažeš. Mislim, tako je... Pa nije, 2 ili 3 dana po 12 sati, 12-13 sati. Savinješ ti lud, brate. Savinje, mi zezati, bre. Pa gde znam ja, šta znam, šta je nam ovde 5 sati? Da, mi ovdje baljezgamo gluposti, jesi ti normalna? Mi ovdje imamo freestyle. A ja imam jedno pitanje, što je vas četvoro? Što vodi vas četvoro? Ima nas petra. Ima nas petra. Ja idem sad na ulicu, ja se sad malo uključujem s ulici. On ide kod stomatologa, ostaje njih dvoje. Kod kog stomatologa? Na solfeđu, nema na solfeđu. Znaš kako, zašto nas ima ovoliko? Da. Misliš da bi moglo manje nas da vodi? Kao, dovoljno si ti. Oooo. Aaaa, tu smo. 5 dana, 5 sati. Zamisli 5 dana. Pa će koga ne žena ženu. Da, naravno. Ne, sad ćemo ovako. Sad ćemo, idemo battle. Snimaj battle, sale, sad. Daj bre, čutim i ulet urednice i organizator prije njihovu stranu. Bukvalno, strašno da smo. Ne, šalim se, slupaj ste, stvarno, super. Kojim projektima se raduješ, šta priželjkuješ u 2023. godini? Pa jedino što smem da pomenem jeste ovaj film koji će da dođe i igranje moje predstave u Crnoj Gori, koja je onako politički i feministički nastrojena, ozbiljna priča, koja, nadam se, Majka zemlja, koja je rađena po motivima života Eme Goldman i cele političke situacije, feminističke situacije, sve probleme jako zdravo nekako obrađuje. Mislim, a rađena je ne kao iz mržnje prema Crnoj Gori, nego iz ljubavi, jer nam ne dozvoljava da radimo šta hoćemo. Jo, nemoj ravnopravnosti, molim te, tu je Đukić. Ne samo to, nego generalno, kao mladi ljudi, ne, nemaš ti ništa, šta da radiš. I onda kao, da se nešto desi, da se i mi pokrenemo, kao... Ma to je sad druga tema. Možemo li da kažemo, zašto je ženama, glumicama, teže? Kažu, lakše je za glumce nađu posao nego za glumice. Ja, to je sad ogromno. To nije tako. Je li teže to stvarno ili... Ja ne znam, to je što je bilo teže, ali teže, stvarno? Puno vas ili... Nije što nas je puno, nego što se pišu stvari. Mislim, ti sad kad gledaš spektar ženskih uloga i gledaš spektar muških uloga, mnogo više i mnogo veći je spektar muških nego ženskih. Da li se sad smatra da žena nije sposobna da to odigra, to meni potpuno suludo, to nema veze. Što se tiče, ajde, kao glumačkog posla, ostvarivanja kroz sve te uloge, mislim da je tu nekako malo... Misliš, manje uloga ima za žene? Danje se piše. To manje se piše, to ima smisla. A ja mislim da znam zašto. Zato što... Mislim da su isto također ženski pisci u manjini, više su tu muški. Ajde sad, poznavanje ženskog mozga je naravno... Misterija? Pa misterija, mislim, nije misterija. Za muškarce, da. Gokriš ti izražavaš, stavim. Ne, pa pričamo o muškim, za muškarce je misterija. Vjerovatno će žensko više znati i samim tim će dati ulogu ženskog... Više prostora. A onda kao, opet kad dođeš na posao, kad radiš, koliko moraš da se štitiš od svih mogućih... momenata. Kao na primjer? Pa sve ovo što se dešava, jer si žena, pa malo kreće pogledi na tebe, kreće neki drugi ugao gledanja.
gde ti moraš malo da se čuvaš. Ako, ne znam, možda ti u interesu, a možda ti nije u interesu, kako želiš da stigneš do nečega. Imamo mi to i ovde primjer da ti kažem, imali smo jutro priču o tome baš, tako da... A reci mi, pa što se tiče kako osoba želi da uđe u ceo svet showbiz, odnosno da postane poznata. Spremne su na sve, hoće da kaže. Pa dobro, ja poštujem ko je spremna na sve slobodno. Ali ima nas koji to ne želimo. Znaš kao, ima sve, postoji sve. Jel prave onda gore te žene koje to rade i koji pristaju na to i onda muškarci samim tim na sve gledaju tako? Pa, uz dužno poštovanje ne znam, ali smatram da je to trenutno većina. I onda kad, ako je većina žena sposobna da radi sve, šta ćemo onda mi koji apsolutno ne zanima? Znači, one pogoršavaju dodatno sve to. Neka bude da je tako. Da pređemo na neke vedrije teme, jer više voliš pozorište ili film? Ljaske ili ekranizaciju. Teo ti posti isto pitanje, više što je. Četiri puta i onda se nadoležava njegovo, zato što svaki put ovako izgovaram u glavi i pitamo isto. Ajmo sad da čujemo. Ne znam, pa to je različita ljubav, stvarno. To je baš... Znači, ne možeš da se bira? Baš različita ljubav. I obožavam, mislim, jedno i drugo. Meni je pozorište... Ne, to je potpuno drugi pozorište, nešto što je... Mislim, i ovo je, znaš, ali je nekako... Imaš ti kontakt i ovamo sa svim tim, ali to je nekako mašina, a opet je prelepo i to. A ovde kad ti završiš neki posao, pa kad si u kontaktu sa ljudima, kad uvek dobijaš, svaka predstava ima drugačiji feedback. Dobro, u pozorištu više moraš da se dereš. Da vičiš. U lajvu je, kao da si u lajvu svaki put. Tu ti je publika, imaš interakcije sa njim. Pa da, ali ne moraš da se dereš kao žalac. Zavisi ako se napravi dobro akustika, onda ne moraš da se dereš ako je... Jel ti je više posao pozorište ili film? Moj film. Moj izbor da bude film. Uvek želim da imam pozorište tu, kao što se i dešava. Tu dve, tri predstave ne bih išto preko. To je nekako... Smisao. Da, a ovo bih voljela baš... Daske koje život znači, pa ne kaže se džabe. Pa ne kaže se džabe. Već smo pomenuli da si mlada, neki savjet koji su ti starije kolegije sada uputili i rekli za vrijeme prve sezone snimanja Složen braće. Da, imam jedan savjet koji se tako tu vrte u glavi. Njima pa su mi rekli, to je moment, šta god da mi dođe, da dam sebi vremena da razmislim minimum dva dana. Šta sve nosi, šta donosi, šta odnosi. Da onog trenutka kad kažem da ili ne, nikad se neću pokajati. Koliko god je veliko, ako ja ne mogu da stanem iza toga, iz nekog razloga, i ako kažem ne, za 20 godina da to bude bum, da sam ja mogla da doživim bum, ako sam rekla ne, to je za mene ne. Stani i razmisli. Hvala ti puno, Maja, što si bila naš gost danas. Hvala vama na pozivu. Mi smo eto živali, eto nešto smo i novo naučili tebe i... I ja isto s vama. Pa eto... Uvek nešto naučiš. Mi moramo da se vratimo našim obavezama i da se direktno uselimo gde nego u... Belu kuću, imamo šta se radi naši drugari. Povratak u realnost. Hvala. Hvala vama. U naše glumce.